da li je moguće ostati vitak, a jesti slatko? Kako održati kilažu ako po čitav dan sedite na poslu, u kolima i kod kuće? Potražili smo odgovore od jedinog srpskog kuvara na kanalu 24 Kitchen, Nenada Veljkovića, poznatog i po tome što se uspešno izborio sa viškom kilograma, ali nije prestao da uživa u hrani. Što se tiče kolača, spremam, ali sad samo manje. Znači, mnogo manje nego inače. Ajde, palačinke obožavam. Ne klasične, ne male, da kažemo blini. Varijanta kao ruskih palačinki uz preliv sa jogurtom ili nekim voćem bilo bi super, super kombinacija, pogotovo sad za ovo vreme. Ali volim slatko, ali opet to je ono umerenost. Ne preterujem. Onda kada otvorim frižider, mogla bi da pojedem, ne, uzet ću voćkicu neku, da li to jabuka ili grožđe, već je krenula sezona grožđa, grožđe obožavam, najviše uživam u tome. I onda mogu to isto grožđe da iskoristim za neki kolač. Na primjer, kajsije koje sam pripremao baš za klinca, pošto ono već je prošla sezona, ja sam to zamrznuo, stavio zamrzivač, onda mogu jedan deo da uzmem od čisto da uzmem par komada da napravim neki slatki šmiks, malo maline, kupina, napravite onaj, što bi rekli, žuti kolač, to je onaj brzinski sa jogurtom, malo jaja, brašna, stavite voće unutra, ispečete, eto opet brzo kolača i jedan vam je sasvim dovoljno da popunite tu neku želju za šećerom. Sladoled obožavam, to je neminovno i to mora, znači barem jednom godišnje, ono, čim krene sezona sladoleda, to pod obavezno. Pogotovo sa čokoladom. Bez čokolade ne mogu da funkcionišem, zato sam probao par varijante hleba sa čokoladom i dopalo mi se i da kažem, to su neke od varijante, to je tih slatkiša koje volim.